Šta radi policajac kad dobije 7 na lotovu? Kupi raskrsnicu i radi privatno. Kako policajac farba vodu u plavo? Bije je pendrekom dok ne poplavi. Zašto se pandur nikada ne kupa? Čeka da se na bojleru upali zeleno svetlo. Kako pandur peca? Uhvati jednu ribu i bije je dok ne prizna gde su ostale. Zašto pandur ne kupuje kinder jaja? Ne može da nađe igračku. Dolazi pandur u poslastičarnicu i pita: kakve kolače imate? Prodavac kaže: imamo svih oblika i veličina. Pandur reče: dajte mi 2 oblika i 3 veličine. Zašto na pandurskim kolima piše milicija? Da ne bi ulazili kroz gepek. Kako pandur lovi zeca? Sakrije se iza žbuna i zviždi kao kupus. Kako pandur otvara konzervu? Otvori se u ime zakona. Trči klinac za pandurom i kaže: čiko, čiko, je li ovo vaš pendrek? Policajac: nije, sine, ja sam mu izgubio, odgovori pandur. Upoznaje se pandur sa ribom. Drago mi je, ja se zovem Milutin, a ti? Izabela. Iza čega? Kako se zove policajac koji radi na severnom polu? Polni organ. Kako pandur sadi krompir? Baci džak i viče: razlaz! Zašto su policajcima uvek mokre noge do kolena? Kad baciš pikavac u vodu, on ide da ga ugasi. Otišao pandur da kupi taksene marke u trafici i kaže prodavačici: imate li taksene marke od 5 dinara? Imamo! A pošto su? To je 2 murkana na trotoaru i posmatraju saobraćaj. U tom prolazi žuti fića, pa će jedan: jel vidiš onu žutu fiću? Vidim. Istu ću takvu ladu da kupim, samo belu.